Mm, o, od noći dalje. Sad tako je, sad je kako dobar dan. Da. U pomoć. Uzovi UMG. Molim, pišove. Odmah. Molim, zašto? Što desi? Što se ovome desi? Što se ovome sad desi? On umre ko ja, šta? Šta? Alo, desi! Uskoro ovdje je način da preživiš. Alo, ja gledam u neku rupu, gdje si ti? Pomogne. Evo. Imam i... Me neka... Dobro, da kopam dole ili nešto. Editaš, naravno. Dobro, ajde poslije snimaj ponovo. Konačno, tu si, spasi me iz Alo! ovog brzo. Oh my god. Da vidim. Mogu! Yes. Idemo odavde, begamo odavde, brzo, ajde. Okej. Jej, uspjeli smo, ajde begaj odavde, begaj. Nice, okej. Razbi tu, okej. Nemoj! Si ti ovo napravio? Ne, ja sam mislio da si ti to napravio. To bi ja napravio ovu džinovsku stvar. Pa mislio sam da je to tvoja kuća, rekao si se izgubio. Pa jesam, ali moja kuća je bila duplo manja od ove. Imao sam čak i posebnu sobu od kamenja. Aha, okej. Nije bitno, ajde bolje sada da se vrati u kući. Idemo. Sada noć, treba da idemo, požurimo. Znači Sada krećemo u kući, noć, okej. ovo nije dobro, veruj mi. Da, idemo. Čekaj, šta? Okej, idemo. Vidi ovo! Pogledaj! Šta si rekao? Vidi ovo! Šta? Pogledaj! Čekaj, šta? Čekaj. Pogledaj ovo! What? Čekaj, šta ti vidiš uopšte? Oh my god! Alo, ja kad sam došao po tebe, ovo ovako nije bilo. Ozbiljno nije ovako to bilo. Lepo fino bilo sve no... Ne. O ne. Je se desilo nešto. Čekaj, taj lik koji te zarobio ili koji je pisao one znakove, pošto sam vidio neke znakove. Da on uništio ti je kuću. Oh my god. Nema, noć je pala, moramo da otpavamo, da bude lepo. Jo, da li ima uopšte i krevet? Joj. Sad će zombi da dolazi, joj, ne. Dobro, barem moja kuća nije srušena.
idem da prvo ti nađem krevet. Ovo nije dobro, ovo nije dobro. Evo ti krevet, ali našao sam ga. Ne znam da li možemo da ostanemo ovdje. Imaš. A imam ja krevet. Ajde, spavaj negde, ne znam, vidim ja... Evo ti spavaš, ti spavaš. Okej. Ja spavam. Evo ja. A, Oh my god, mislim da ne možemo ovdje da ostanemo. Ovo mjesto je ukvato. Morat ćemo ne da se bi, selimo ali možda. otišla si. Moje pitanje je, moja kuća nije toliko srušena, možda malo jeste, ali nije. Dobro, mogla ću da se preseliš kod mene. Što sam uopšte otišao tamo? Pa, Da ne. se preselimo jer duhovi su ovdje. Ajde se bolje preselimo skroz na Da, drugo neko je mjesto. idem ja da uzem sve moje stvari. O, ništa, čao kućice, Ko je lijepo. ovo uradio A taman sam uopšte? ti napravio. Krevetu. Ovo Da. više nije sigurno. Ovo više Ko je nije uopšte sigurno. ovo uradio? Nije, ja sam uzeo sve stvari koje mi trebaju, ajde begaju da. Niko od nas nije bio ovdje. Da, okej. Ja sam uzeo, ja nemam više mjesta, imam dovoljno glupih stvari, ali uzem stvari. Idem sad da proverim. Idem da proverim da li mi je Žuri, ostalo vidiš nešto da je od neko tih stvari. ovdje, Uzet neka ću ovaj klepa je ovdje, obsidijan, zato begaju, što će me mi begaju reći za portal. Znam, a sad moramo da uzmemo ovaj Ja. portal i to i valjda bežimo Da. odavde ili nešto, ne znam. Okej, uzeo sam samo Da, ja sam uzeo Sad da sve proverim živo. ili imamo ovdje još nešto bitno. Ne O, vjerujem. ima se tajni prolaz. Mislim da nema ovdje ništa bitno. Ima se tajni Sad prolaz. ću uzem ove lepe blokove, pošto su dosta lepi, pa ću da ih uzmem. Okej, Oh my god, čekaj. ništa, ajde ja te čekam ovdje i idemo, palimo odavde. Okej, Ja mislim da sam je to uništio to. sam Uzeo baš sve tvoje glupe stvari ovdje. Da, okej, sve sam. Idemo, Okej, Pozdrav. onda... pozdrav ovom idemo delu odavde. sveta. Oh my Ja god, nisam baš puno ni vidio ni ništa, ali ne. Pozdrav. A dobro, Da, idemo to je bila odavde. dobra ideja. Kako god.